svima, Sandra ovde sa kanala Kako da promenite svoj život. Napravila sam neku proju u onim modlicama, ali nisam imala vremena da vam snimim video od početka, tako da ćemo da idemo od pozadi. Znači, prvo ću da vam pokažem kako to sad izgleda i da probam ukus, a onda ću da vam kažem šta, kako sam ga pravila i šta sam sve stavila unutra. Ok? Ajmo. I evo kako to izgleda. Ovo sam, pekla sam, ja ove modlice stavljam u pleh da bi pekla urednije, da ne moram da razmišljam o ovom silikonu na koliko temperaturi se peče ili ne. Sad ćemo da probamo. Naravno, izvadit ćemo jednu iz ovoga, što je super lako. Zato volim ove modlice, mada nisam nešto, više bih volila da su drugačije. Okej. Evo vidite kako izgledaju. Sad ću da probam. Evo, vidite kakve su unutra, kako da vam pokažem. Lepe su, mada dosta podsjećaju na originalnu proju. Malo su slane, ali su lepe. Ok, sad ću da vam dam recept. Ok, znači ovako. Evo ga. Stavila sam 8 kašika projnog brašna, 8 kašika palente, pola kaščice soli, pola kaščice sode bikarbone, jednu šoljicu ulja, znači ona mala šoljica od turske kafe, znači ne ove velike šolje. Onda sam stavila 2 kašike susama, 1 kašiku kima, 2 jajeta, ali pre nego što sam stavila jaja, ja sam to ostavila da odstoji jedno, pa ne znam, možda sat vremena, sat i po. A onda sam dodala 2 jajeta i 2 kriške feta sira, 2 kriške one, prezident sira. I sve sam to pomešala, sipala u modlice, znači to vam je mera za ove 2 modlice. I eto, super, probajte. Nadam se da će da vam se svidi. Ćao i sijajte kao zvezde, jer vi jeste zvezde svog života. Ćao!